Smišljao sam kako da započnem video, ali idem da se šišam. Bas kat. Dobro ste me čuli, idem da se ošišam na kratko. Ja dugu kosu imam već 2,5 godine i jedan od najčešćih komentara koje dobijam na TikToku jeste Lazare, ošišaj se, bas kat. I zato sam odlučen da vam dam ono što najviše želite. I znam da će mnogi reći, Lazare, kovrđava kosa je deo tvog imidža, kako si to mogu da uradiš, ali iskreno kažem, promjene su dobra stvar i uopšte se ne plašem njih i brutalno je ispalo na kraju. Ovdje sam Pankoviću rekao da mi seče pramen kose da imam da ga sačuvam. Da 24 sata vam izbacujem sliku na Instagramu, tako da me obavezno zapratite tamo, inače profil je otključan. Ja sam Lazar, zaprati me za još.